время забрияння. Dobrodošli u novi Hostile Takeover, poznat kao Azkaban. Plus 7. Definitivno najinteresantniji predlog za challenge prošle od nedelje bilo da igramo Slendera. Kog ću ja da igram? Zato što sam ja pječka za igrice. Umeđu vremenu dok Sam bude igrala igricu, ja ću čitati pitanja i odgovarat ćemo ukoliko budemo u stanju. Pa da počnemo. Da počnemo. Romantika. Ja bih mogao da čitam pitanje uspod. Sve zdobalo, što sam propustio? Neko mjesto. Oh yeah, let's totally go inside. I was kidding. Cameltoe na 4.35. Da li si u životu zapravo video Cameltoe? It's a crotch shot. And what if it was? Borivo je, da si žensko, kako bi se oblačio, ponašao i da li bi se farbao? E, bio bi ona... Onako dronfus najcrnji. Pačavra najcrnja, znači. Ćoškara. Kao Pani sad, otprilike. Pogledaj kraljica me na što bljuvaka. Ličim. Pogledaj me na što ličim, nema ručka. Sam, neka se maskira u Marilyna Mansona, a Bog, to jest ja, u Avril Lavigne ili obrnuto i pevajte njihov duet Bad Girl. Avril Lavigne nikada ne može biti ovako lepo. I mean, look at me! Just look at me! Ne dernje mi se na uvo, manijer. Ja. Nisam ni znao da su njih dvoje snimili duet. So, sorry. Zaboravio sam da kažem koliko sam imao godina kada sam se prvi put poljubio. Reci ljudima i upotpuni njihovu prljavu maštu. 4 godine kad sam se prvi put poljubio, mada prvi pravi poljubac sam doživao tek sa 17 punih. One of six generators activated. Joj, zašto se ovde jebeno uključio? Ti svesna te sad juri. Ne, ne Borivo, ne! Evo ti ga drugi, je li to generator? Nije generator. No, evo ti ga drugi generator. Učuti. Nemoj u WC-u, u WC-ima se uvek dešavaju jebena sranja u svim hororima. Ajde umukni. Suzi! Pa gde je? Borivo je. Borivo je? Zašto me juri? Pa što da radim? Kako da bežim? Ako bežim napred. Pa gde da idem? Ja ne znam. Ako se okrene, bit će mi tu onaj go... Ja ću čitam pitanja. Čita jebena pitanja. Čita pitanja. Nije, jeste, brate, drugi generator. Jedan ti ga treći u sobi, to nije generator. Jedan ti ga u sobi pored. Dobro, dobro, dobro. Jej, 2 od 6, no. Beži u tebe! Ja bi se borila, nosi se! Jebem ti, nemoj! Zašto smo odlučili ovde, raptimo? No, već si startovala prvi, jebi se! Ja ovo ne mogu da igram. Ja stvarno nisam ovo u stanju da igram. Ja ovo nisam u stanju da igram. Ja nisam ovo u stanju da gledam, a kao li da igram. Nisam psihički... Tu je drugi, tu je drugi. Nisam bre psihički pripremljena za ovo kuću. Tu ti je treći blizu. Gde je stepenište? Pa levo! Gledamo li X-Factor, iako tako nam je najbolji. Željko Joksimović mi je najbolji. Govnar. I pritajeni homoseksualac. Pritajeni od kad? No, no, no. Jej. Ko je tvoj omiljeni od jobe? Shane Dawson. To trebalo je pretpostavim. Moje PewDiePie. Poženit ću se tim čovekom. It doesn't matter because he has a girlfriend. A to što ti imaš girlfriend, to ništa. Kurčina, boli tebe dupe, zaboli. Čuje neki zvuk iza tebe. Ja nisam uopšte... AAAAAAA! Jebi se, Borivo! Jaj, Slenderman jebeni! AAAAAAA! Isplati je mobil, ne. Čitaj pitanja. Čitaj pitanja. Ja ću se ubijem, jeboti, ja ne mogu. Jao. Nećemo da... Paramo. Kako
ti postao tako popularan, šta te je napravilo poznatim? Zapravo Art for Freedom Project nema apsolutno nikakve veze sa činjenicom da sam, ajde da kažem, postao poznat. Glavni krivac je izvesni Luka koji je svojevremeno šerovao jedan od mojih najblendavijih videa i jednostavno od tad je počelo sve. Sutradan sam se probudio sa 400 i nešto pitanja u inboxu i od tad je samo išlo uzlaznom putanjom. Ovo je bilo od straha. Eksplodirat će mi jajnici od straha. Koliko imamo još minuta? Uradite slap cam na nekome. Evo sad sam se zaglavila i sad će da mi neko odrubi glavu. Stani! Evo, tu je. Ajde, ajde, igraj. Tu je negde, evo. Igrica želi da nemam dece. Da li podržavate homoseksualce? Podržavam svaku ljubav koja nije isforsirana. Trenutno ne podržava nikoga. Ponajmanje osobu koja nam je tražila da ovo igramo. Joj, šta da radim, hoću mamu. Aj se ti okreni, evo ti komande. Ne smem. Trči malo, ovo je trčanje. A, izmorila se, zato ne možem da trči dalje. Ne. Koliko još moram da igram ovo? Dok ne završimo sa svim pitanjima. Pa ajde, završavaj mi. Jel ti gadno kad vidiš dva muškarca da se vidim, da se ljube na ulici? Ne. Šta više, mislim da se posebno uzbudi. Zavisi kako izgledaju. O, ne, nije mi gadno ni kad vidim dva muškarca, ni kad vidim dve devike da se ljube. By the way, Borivo, ti živi. Čitaj pitanja, jebaću te... Ajde, ajde, Borivo, da li živiš tam? Da. Naopako. Blago tebi, hvala. Šta radiš? Grafički dizajner. Jebote, zaboravio sam šta radi. Mislim, kako dobijaš novac jednomesečno, plata? Voli me slezim. Komentar, ajde, Borivo, brate, šta ismevaš Gagu, morao si baš nju, jebote. Venus. Mislim da je ovde pravo pitanje, zašto se ranije nismo toga setili? Yeah. Beži u pičku materinu. Beži. Aaaa! Gde? Aaaa! Na šta? Ja ovo ne mogu da izgledam. Ako ću da stojim i... Naprita sandvič od kikirikija, nepečeno je slavog kačka valja majoneza, bibera, malo cimeta, potopite taj sandvič u neki sok i pojedite barem po dva zaloga, ja? Da nemam u frižideru samo 4 jajeta i pola kesice majoneza, ovo bi možda bilo izvodljivo. Kupite mi hranu. Kupite mi mnogo hrane. Udelite hranu! Uzmi makaze i seci makar jedan pramen kose. Šta ćeš onda da radiš s tim pramenama, a? Evo! Siluje me, evo! Ej bre! Dobit ću rak živaca, otprilike. Da li je istina da smo ljubomorni na Dacu zato što ima više fanova od mene? Oh, totally. Like, totally. Ne, nismo naravno zato što ono kao nije kao da je internet mesto na kome su mačke božanstva. Skoro pa kao ja. Ima da gledamo slike mačaka da bismo se smirili. Da li imate omiljenu rečenicu iz određene knjige, filma, ako imate koju? I have no mouth, but I must scream. Uuuu, Harlan Ellison. Anne Rice. Yo, F. Iz intervjua. Slenderm! To beše moje uvo. Ne osjećam od prilike prst koji mi stoji na tom dugmetu. Umukni! Zašto se ovako čuje, zašto? Šta je ovo bilo? Šta sam iskrivila, brate? Jebanje u mozgu. Ej, pobeglo je! Vidi, hit and run, brate. To su sva pitanja. Nisu, neće se otvoriti. Joj, seme vam jebem da vam jebem. Da, moja omiljena rečenica, we belong in hell. We are in hell. Uzmite kašćicu cimeta, stavite u usta i zasmejavajte se međusobno. Seriously, da li ste gledali? Evo govnar! Idi na njega! Ispucavaj ga svetlo! Jebi mu kevo, bre! Bre, da ti... Onda! E, puši kurje. Ovo je, to je to. Ja neću što da igram. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best.
I got that summertime, summertime sadness. I've got that generator, generator sadness. I got that sad Slenderman, Slenderman sadness. Oh, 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 oh. Igrajte Gangnam Style. Mislim da je jedna trauma za ovaj video sasvim dovoljna. Da ste pažljivo gledali projekat Revolver, videli biste da smo igrali Gangnam Style. Also that, i da ste pažljivo pratili ASCII band. Da, ovde mi je uvek dođe. Tvoja uloga u igrici da budeš glupa kuja koja je u ovo unela samo baterijsku lampu and nothing else. Obucite se u kupać i igrajte šah. E, ja ne znam nikako se igra šah. Suviše je hladno za to, a kao što reče Sam, ja čak ni u junu ne znam kako da igram šah. Ovo u kupaćem ne može da vidi svako. Samo posebni. Dobro, što da radiš u svakom videu? Razmisli kako kuvaš. Indie animacije, kao i obično, bivaju nešto malo bolje od klasičnih. Mene jedino što je malo upilo što je tragično, jako tragično. Takođe veliki pozdrav za Ognjanu. E, ajde više, ja ne mogu psihički... Zašto vraćaš ka vratima? Molim te, čitaj pitanje. Nema više pitanja. Nema više pitanja. Da, poginemo još jednom i završili smo. Fak da, to znači sme da se okrenu. Ne, ne smijem. Ma kuši kurac, bre, samaro. Mrzim ovu muziku! Ja. Mrzim sve vezano za ovu igricu. Godljava. Pa ne znam, bre, da igram igrice, bre, ne znam. Razumiješ kad ne znam? Znam, pa nisi ništa bolje od mene, veruj. Ovdje smo... Jebem ti mater da ti jebem! Ajde, igraj, igraj! Ja ne znam dakle da počnem. Zovite svoje majke, recite im da ih volite. Ukoliko vam se dopalo ovo naše vrlo profesionalno igranje igrice Slender The Arrival, vaše je da lajkujete video. Šta sam te da kažem? Koja je vama najstrašnija igrica? Mhm. Koliko možete da izdržite da igrate u mraku? It's a dare, bitches. Like, share. Subscribe. Ukoliko već niste, a ukoliko niste, sram vas bilo. Potato! Two potatoes. Two potatoes. Ja ne mogu.